sa novom metodologijom koja meni deluje dosta praktična, zdravorazumska, laka za razumevanje, laka za praćenje, pred svega od strane građana, a ne nas političara. I druga stvar je opet najava tog novog investicionog plana ili ekonomskog plana koja treba da pruži mnogo konkretniju podršku za dalje napredovanje ka Evropskoj uniji. Tako da to su neke dve stvari koje su opipljive, osetljive i ja se nadam da je to jedan novi početak ne samo za Srbiju nego za ceo Zapadni Balkan.